Amo Vatrana Muzo. Amo Vatrana Muzo što uzlećeš do najvišeg neba mašta. Pozornica, to nam je kraljevstvo. Kneževi su nam glumci. A monarsi nek posmatraju scenu. Neka ratuborni Henry, kao što mu liči, Marsov stav zauzme. Neka za petama mu u trojnoj sprezi budu glad, mač i vatra željni posla. Ali, gospodo, oprostite. Oprostite nenadahnutim, slabim duhovima, što smeju da stave na te bedne daske tako krupnu stvar. Mogu li se u ovo bojište petlova staviti ogromna polja Francuske? Možemo li u ovo drveno O zbiti bar šlemove što su uplašili vazduh u Ažinkuru? Možemo li, gospodo? O, pardon. Dopustite i nama, ciframa, u ovoj velikoj priči da utičemo na vašu maštu. Vaše misli neka opreme sada naše kraljeve. I neka im budu vodiči tamo-amo, preskačući vreme, izbijajući dela godina mnogih, u peščani sad. Pomagaću vam u tome ako meni date da budem hor na ovoj sceni. Kao prolog drame, vašem poniznom strpljenju se molim. Lagan za čuti. Za povoljno mnjenje. Naš komad.